Da biste bili legenda Marakane, pored fudbalskog morate imati i ljudski autoritet. Siniša Mihajlović ga svakako ima. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Legende Marakane. Dobar dan. Dobar dan. Pre svega, kako i dolikuje, pitanje je kako ste? Dobro. Osjećam se bolje nego ranije. Što kažem kad se šalim, kažem da sam znao, razbolio bi se ranije, tako da sam znao da ću biti tako dobro. Tako da, u suštini radim sve stvari koje sam radio ranije, samo što se manje umorim. Emisija je naravno posvećena vama pre svega i vašim emocijama i vašem odnosu prema Crvenoj zvezdi. Da li se možda sećate kako je ta emocija nastala, u kom trenutku, koliko godina ste imali kada se to desilo? Bio sam mali, 5-6 godina, ja mislim. Iako u mojoj familiji niko nije navijao za Zvezdu. Moj otac je iz Banja Luke, on je navijao za Borac, za Želju, ali ja sam od uvijek navijao za Zvezdu. Od uvijek. Ja mislim, to sam jednom rekao, u bivšoj Jugoslaviji, svako navija za jedan klub, ali svako od tih navija i malo za Zvezdu. I mislim da je to tako. Ja sam od uvijek bio navijač Zvezde i gledao sam utakmice i sećam se utakmice i sve. I bio sam i na stadionu kao klinac. To sa ocem smo išli iz Borova za Beograd na utakmice kad je bio Dule Savićeva, kad je bila ta generacija Džaje. Tako da su to bile veoma lepe uspomene. Da li se možda sećate prvog dolaska na Marakanu ili prve utakmice? Ja mislim da je bilo protiv... Znam da su igrali, to je možda West Bromwich Albion ili tako nešto. Već sam bio stariji, ali bio sam na 3-4 utakmice, sve te iz evropske utakmice. Nisam bio na ovih naših, nego sve na evropske utakmice. Ja sam sa 16 godina, da, sa 16 godina ja sam bio na probi u Zvezdi. To niko ne zna. Ja sam bio na probi u Zvezdi i pošto sam ja bio u Borovu, tad sam počeo da igram za prvu ekipu u trećoj ligi. I onda sam bio na probi, išao sam tamo sa mojim trenerom, Kiko Marijanović, to je jedan, on je sad umro pre nekoliko godina, ali je iz Beograda. I uvijek je trenirao te klubove, tako, ali je pravi onaj Beograđanin, pravi namazan, baš pravi onaj trener od nekada, kojih više nema takvih trenera. I onda sam bio tamo na probi i nisam prošao, ne znam zašto, zato što sam igrali smo, sećam se, protiv Rada, sad ne znam da postoji još taj teren gore iznad ima jedan teren. Igrali smo protiv Rada druge ekipe, u toj ekipi bio Vladan Lukić, Juga, ja. Dobili smo 5-2, ja sam dao 2 gola. Ali ne znam zašto nisam prošao. Znači, malo je nedostajalo da budete i Zvezdino dete. Da. Bili su kod mene, bio je kod mene Karas i Jačimović, bili su kod mene kući isto tako. Posle toga, pa se opet nešto nije dogodilo. Onda na kraju, posle svega toga, u 20. 21. godini, onda sam tek došao iz Vojvodine. A sam riskirao da dođem mnogo ranije. Kako vas je put odveo u Novi Sad? Pa ja sam u to vreme, igrali smo u trećoj ligi, treća liga tih godina je bila mnogo jaka, zato što je bilo mnogo klubova koji su bili nekadašnja druga liga, nekadašnja i prva liga. Tako da je to zauhvatalo je celu ex-Jugoslaviju. Mi smo išli da igramo protiv Splita, protiv Gošk Juga, protiv, šta ja znam, cela, kako da kažem, Hrvatska znači od Slavonije, Baranje, to pa preko skroz do mora. Išli smo to autobusima, mi idemo autobusom, krenemo ujutru, dođemo uveče i onda sutra igramo utakmice i onda se vraćamo nazad. Ja sam bio proglašen te godine, sa 17 godina, 18, za najboljeg igrača treće lige. I ja sam tu imao klubova, Dinamo, Zagrebački, Hajduk, pošto sam bio tamo u Hrvatskoj, ali nisam teo da idem tamo. I ja sam uvek hteo da jednog dana da igram u Zvezdi, ali sam znao da, znaš, Zvezda, kad ideš kao klinac,
mnogo je teško da u to vreme da se ti već nametneš, nego treba da odeš u veliki klub kad si već izgrađen na neki način igrač. Tako da mi je došla ponuda isto od Vojvodine, od Miše Kosanovića. Imao sam više prilike, za mnogo manje pare, sad da ti ne pričam, ja nijednu svoju odluku nisam donosio vezanu za pare, nego za ono što ja osjećam. Ja sam dobio od Hajduka 150.000 maraka godišnje za 4 godine. Isto tako od Dinama Zagrebačkog. Bili smo jedno na pripremama za reprezentaciju i tamo me čekao BMW 318i. I rekli su mi, evo, ako potpišeš predugovor, uzmi kola i vozi za Borovo. Ja kad bi došao sa BMW-om u Borovo, ja ne znam, to nisu nikad vidjeli ta kola. A ja 18 godina, šta da radim? Mislim se, šta da potpišem prvo, uzmem kola, boli me. Ali nisam takav bio, kao ne, kao ono. I pozivaju se Vojvodine i ja odem u Vojvodinu zato što je u Srbiji. Ja sam u Vojvodini imao ugovor za 4 godine 5.000 maraka godišnje. A tamo sam dobio 150.000. Donali su mi kući pare ovako, kao kaparu pre ugovora, donali su 100.000 eura. 100.000 maraka. Sećam se da su donili onom koferu, kad otvorili mu akeva za malo da mi je palo u nesvest. I kao hoće da ostavi, ja kažem, ne, vrati, neću ništa da uzim. I moja akeva kaže, nisi normalan, šta nisi uzeo te pare? A ja nisam teo. I otišao sam u Vojvodinu zato što tamo je bio Ljubko Petrović trener koji me tražio. I to je, sećam se te godine, mi smo osvojili prvenstvo, iako to je bilo 88-89. Nas su na početku prvenstva svi mislili da ćemo mi da ispadnemo iz lige. Zato što smo bili svi klinci, sve deca iz 3. i 2. lige. Imali smo Šapurića, Šestića i ne znam ko je bio, Milovac još, Čedo Maras, malo stariji. A ovo su drugo sve deca bile. Ali s Ljubkom Petrović. I mi smo te godine osvojili prvenstvo. Bilo je Zvezda, Partizan, Hajduk, svi su bili. Onda smo Zvezdu dobili kući 3-1. Tako da smo to zasluženo osvojili i još godinu dana sam bio tamo i onda sećam se da je Ljubko rekao Džaji kao treba da kaže ako hoćemo da osvojimo Ligu šampiona, da uzmemo kup šampiona, treba da uzmemo Mihajlovića i Jugovića. I onda to je bio najveći transfer u istoriji fudbala do sada, su, ne znam, platili 1.000.000 maraka u kešu, znam da su skupljali pare da plate 1.000.000 maraka u kešu, meni stan, kola, ugovor. Za mene nije bilo važno, ja sam došao tamo da sam se dogovorio za minut. Jer sam ja u to vreme imao i Partizan isto. Isto koji su me tražili, samo što nisam nikad teo da idem, ja sam uvijek bio zvezdaš, tako da je za mene moj san je bio da jednog dana igram za Crvenu zvezdu. Tako da mi se to ostvarilo. Znači, kad ti navijaš na neki, znaš, svako, mislim, od 10 klinaca koji igraju fudbal, tako si i oni razmišljaju jednog dana da bi, znam, ja kad sam dete bio pa kao gledaš te utakmice, pa jednog dana zamišljaš da dođeš, da igraš. Ne da igraš bilo gde, nego da igraš baš za taj klub koji navijaš. I kad ti se to desi, to je ono nešto najljepše. I još posle toga kad osvojiš tako nešto ko što smo mi osvojili, kup šampiona, koja će to da ostane, daj Bože da se to ponovi, iako teško verujem, koja će da ostane za sva vremena, znači to je nešto što te puni, što si ponos, znači nešto što ostaje i posle kad ne budeš više bio ovde na ovom svetu, ostaje to da si osvojio kup šampiona, interkontinentalni kup, tako da... Kako je izgledao taj dolazak u Zvezdu, na prvi trening? Vi ste došli već, praktično tim je bio formiran sa tim ciljem da se osvoji kup šampiona i upravo ste vi trebali da budete taj tas na vagi da se to i desi. Kako je to izgledalo, pogotovo kad ste tako mladi? Pa sećam, ja sam dobio od Zvezde kola. Bila je neka Mazda 323 F, to je ona što se dizu svetlo, onako, to je bilo, to niko nije imao u Beogradu. I ja hoću da uzmem crnu. I Cvele kažem, a kad crna kaže da misle da ti Partizan uzem, mora crvena da bude. I onda uzmem crvenu. I znam da ja sam spao u hotelu Mladosti. Prvi dan ukrali mi kola. Odmah mi ukrali kola. Misli se šta je ovo, kako. Nije krenulo na dobro. Ali je bilo da mi smo
Mene su dobro prihvatili, pošto igrali smo jedan protiv drugog, svi tih. Ja sam bio u Vojvodini 2,5 godine, tako da smo se znali to sve. Ali Zvezda, to sam ja tek kasnije shvatio. Nama je uvek Cvele govorio, kaže, vi ćete sigurno ići u neke velike klubove, pošto su svi odlični igrači to. Ali nikad nećete da vidite neki klub koji je organizovan tako kao Crvena Zvezda. Ja sam mislio da to... Ja sam ovdje sad od 92. godine, to je 29 godina. Bio sam u mnogo klubova, trenirao sam mnogo klubove. Ne može ni jedan klub da se poredi sa Zvezdom što se tiče organizacije. Jer mi tamo u Zvezdi nismo mogli da razmišljamo ni o čemu. Samo o treningu i utakmici. Šta god si imao, bilo kakav problem, sve to rešavano. Samo odeš, bio vojak Is, ne znam. On je to sve rešao, on je znao ljude, to se da, bez ikakvih problema. Mi smo samo razmišljali o fudbalu, kako da pobedimo, kako da napravimo nešto što... I sad kad ja vidim koliko se ulaže u fudbal, igrači koliko se troši to da bi došli da se osvoji kup šampiona. Mi smo zarađivali ništa u odnosu na druge sa tim klubom u kojem smo mi igrali, protiv kojeg smo igrali. Plus sve ono što smo imali, tako da mi nismo bili ni svesni toga koliko smo mi bili jaki, niti to što smo osvojili da će to da ostane stalno u... Ja mislim da su samo 2 kluba iz Istočne Evrope osvojili kup šampiona, mi iz TU-a. Jeste, a samo 11 u Evropi osvojilo i svetsku i evropsku titulu. Da, i to je bilo tamo u kolo. Tamo je da ja bio isključen, pa smo opet dobili 3-0. Mi nismo ni bili svesni koliko smo bili jaki. A sezona je počela najavom gospodina Cvetkovića i Džajića da ovaj tim može da osvoji evropski trofej. Kada ste vi na terenu postali svesni te snage i toga da možete da dođete da pokorite Evropu? Mi smo sve utakmice, dobro, ja sam došao na polusezoni. Oni su već pre toga igrali sa Grasshoppersom i ne znam još nekim klubom. Ja sam došao na Dinamo Dresden. Tako da sam ja na polusezoni došao, ja i Jugović, ja mislim, u decembru. 10. decembra 1991. ja sam potpisao ugovor za Zvezdu, tako da to mi je kao, to uvek slavim taj datum. Imam više datuma koje slavim, ali jedan od kojih slavim je taj 10. decembra 1991. 90. Znam da je 10. decembar, 90. 1991. smo osvojili kup šampiona. To je, kako da kažem, utakmica po utakmicu. Utakmica kako igraš. Svi smo imali neki, kako da kažem, neki strah, jer smo deca bili, klinci. Ali kako pobediš jednu, pobediš drugu, pa sve ti više raste samopouzdanja, sve više veruješ u to, sve više postaješ hrabriji. Tako da se to postepeno dizalo sve do kulminacije, do Bayerna. Kad smo dobili Bayern, onda smo već bili u finalu. Sjećam se, Bayern nije kući izgubio ne znam koliko godina u Evropi. Mi smo je dobili tamo 2-1 i kući 2-2 što je bilo. Posle toga je bio taj u Bariju, to finale, ali sigurno da je i Bayern, sigurno da je i Olympique Marseille da su bili bolja ekipa od nas. Ili, još bolje, bila su veća imena od nas. Jer mi smo, niko za nas niko nije znao. Vi ste se poslije dokazali kao imena i pokazali. Ali mi smo poslije, svi koji smo otišli, napravili smo nešto, većina od nas. Svi naravno pamte iz te sezone vaše golove, ali šta je ono što je Ljupko Petrović od vas tražio na terenu? Čini se da ste tada u Zvezdi imali jednu specifičnu ulogu koju možda kasnije tokom karijere i niste imali, pogotovo u tim evropskim mečevima. Možete li to malo da ja sam tamo igrao po strani. Mi smo igrali 4-4-2, 4-4-1-1, jer je Deja bio izva špica i Panča napred, ja i Bina po stranama. Tako da ja sam igrao tog vezno igrača, ali po strani. Da centriraš, da igraš, da kad nema Marovića po celoj strani, a drži celu stranu. Sjećam se, bio je, kako se zove on, desni bek Bayerna. Plavi, jednom on je kasnije došao u Juve. Da je Ljubko jednom dao intervju za sportski žurnal kao Mihajlović je pregazio Reutera u smislu fizičkog. Pošto mi smo imali svi fizičke predispozicije. Mi smo, kad smo pravili testove, na primjer,
sa Stanojevićem, Peđa Stanojević. Ja mislim da je on isto umro. Mi pravimo testove, trčiš 100 metara, moraš da trčiš ispod 12 sekundi. I kad ne trčiš ispod 12, ovi po stranama, ponavljaš dok ne istrčiš. Znači, možda trčiš 10 puta, možda trčiš i 35 puta, ali možda istrčiš 10 puta ispod 12. Ako imaš to, znači, to je sve ono, mi smo imali to, mi smo treninge imali kao marinci. Ti kad ideš na trening, ti se bojiš kakav će trening da bude. Tu je uvijek bilo krvi, svega, jedan ceo teren, kaki. Izgubiš loptu i to moraš da trčiš za njim. Ljubko je na tome. Pa, mi smo to i u Vojvodini radili. Zato smo mi osvojili prvenstvo. Osvojiti prvenstvo sa Vojvodinom u onoj zemlji sa onim klubovima isto manje više kao osvojiti Ligu šampiona sa Zvezdom. To je manje više, iako mislim da ne može da se meri poređenje Lige šampiona i to, ali u toj nekom poređenju, ali to sve zahvaljujući Ljubku. Jer mi smo trenirali, mi smo bili kao ker kada ga pustiš s lanca. I nema tu. Ja znam, mi na trening idemo, ja ne znam, hoću da ostanem žive. Povraćaš na treningu, ševa, igramo ševu. Pa to nema, ja ne znam kako nikad nije imao slomljenu nogu i nešto. To je išlo, to se kao ludo išlo. I nisi ti mogao, onda ti izađeš na teren, ono je bolji. A mi smo svi bili prgavi onako. I sad kažeš, baš te, nema veze. Sad ti imaš respekt prema njemu. Sad došao onaj Augentala, došao Effenberg, došao Ton, došao Lardrup, ovo, ono. Mislim, sve nema veze, da vidimo mi gde si ti, da vidim ja gde sam ja. A znam kad su oni došli na teren i ovako su beli, a ono su bili još više beli. Sjećam se toga, sedimo, to nikad neću zaboraviti. Treba da izađemo na utakmicu i sad smo ispod Severa, u onom tunelu. Ja ovako stavim ruku na zid da istegnem, a zid ovako vibrira. I ja sad nešto govorim Robertu, on stoji ovako 1,5 m, 2 od mene. Ja mu govorim, on meni govori, a se ne čujemo. Samo vidim kako otvara usta. To je taka buka bila, tako da je to strašno bilo. Ja se sjećam i prvu utakmicu kad sam igrao sa Zvezdom protiv Dinama Drezdena u Beogradu. To sam već rekao. Kad smo izašli na teren, to se onako čuo, onaj buk, ja ovako gledam ispod oko, ono sve puno ovako. Mislim se, šta si ti došao ovdje, šta ti ovdje? Da mi je neko rekao, evo ti kaže, izađi van, ne moraš da igraš, ja bi istrčio, ja bi rekao hvala ti i ne bi još nikad došao. Takav me strah bilo je to. Ali dobro, to prvi 50 minuta, i onda posto me prošlo. Ali to što može na Marakana i navijači, to, ja ne znam, ja nisam, možda u Liverpoolu, možda Liverpool može da se nosi, ali zvezdnim navijačima. Ja znam da sam i ovdje, mi smo imali problem, ne znam gdje sam bio trener, nismo mogli da dobijemo utakmicu van kuće. Gdje god igramo, uplaše se. I ja onda uzmem neke snimke sa zvezdnim utakmice, sa Delija, iz tunela, onda uzmem, šta ja znam, ovo iz Argentina, Boca Junior, River Plate, ovo iz Grčke, ovo ono, i onda im pokažem snimke utakmice, znači navijača i svega. Ovdje u Italiji nije kao Engleske to, ovdje u Italiji igraš u Kaljariju, dođe stadion 20.000, dođe njih 8.000. Ja kažem, vidite, tamo igra Kaljariju, 8.000 ljudi, vi se plašite. Ja kažem, sad ću vam vidim koji su pravi. Da, u Torinu bio je Ljaja. Ja kažem, Ljaja, objasni njima kad si igrao protiv Zvezde derbi na Marakani, kako je bilo kad si prolazio onaj tunel i to. I baš ima taj snimak, tunel, gde prolaze i stoje policajci, ali policajci su svi 2 metra, jebate. Svi stoje ovako i ovi prolaze i kažu, koliko si. Ja kažem, ti biju tamo kad dođeš. Izašli na teren, ono bakljara, navijanje. Ja kažem, tu kad dođeš, onda možda misliš, jebate, gdje sam došao, da te bude malo strah. Ovo ti ideš u Kaljar, ima 8.000, ima 2 mačke na terenu, ideš ti da se bojiš. Tako da smo i to na neki način, možda slučajno da smo tu utakmicu dobili posle toga. Ne znam kako, ali smo je dobili. Taj Bayern je pokazao i vaš karakter, vaš kvalitet. Vi ste dali gol, a potom sledi ono čuveno Mihajlović u sredinu.
Kako pamtite samu utakmicu, tu emociju posle utakmice, možda i nervozu pre tog centar šuta i Augenthalera i Aumana? Svi smo mi imali nervozu, pošto to je bilo polufinale i još smo pobedili tamo 2:1. Znači, kako da kažem, bilo je sve, sav stres je bio na nama. Nam da je bilo prodano sve ulaznice, da je ostalo ljudi vani, nisu mogli da uđu to. Kad počne utakmica, onda mi smo bili koncentrisani samo na to. Mi smo bili, kako da kažem, bili smo kao jedna familija. Tu je bilo i Srba, i Hrvata, i Muslimana, i Makedonaca, i svega, smo svi živjeli kao jedan. Nikad to nije, mi smo uvek naše, kako da kažem, naše pojedinačne ciljevi stavljali u upotrebu onoga glavnog cilja od ekipe i svega, to je to da se osvoji, da proba da se osvoji taj kup šampiona. I svi smo bili podređeni tomu. Tako da kad su te utakmice, to mi smo imali jednu moralnu isto obavezu. Jer u to vreme kod nas se počelo da se živi loše. Mi smo imali tu obavezu da mi smo pre svega igrali zbog naroda. Mi smo imali to, kako se kaže, ta motivazione straordinaria, tako kažu Italijani. Vanrednu motivaciju. Da. Jer mi smo igrali zbog naroda. Jer mi smo znali što god mi napravimo, ako napravimo dobro, da će narod da uživa u tome, da živi u tome i da im priuštiš 2 sata, 3 sata, 1 dan, 2 dana, 1 nedelju, da su oni svi srećni, da zaborave na sve svoje probleme. Mi smo imali tu obavezu, moralnu obavezu i svima je to bilo u prvom cilju. I mi da nismo imali te motivacije, ne bi ga nikad osvojili. Nismo mi prvo mislili na njih, pa smo onda mislili na nas. I znali smo, ako pobedimo, da je to slavlje, da će to biti sve. I to nas je vuklo. To nam je davalo tu energiju i hrabrost više od svih ostalih. Tako da ta utakmica, to nas je malo, sjećam, mi smo 1:0 smo poveli s golom, oni su 2:1. Znam da smo otišli na poluvreme, mi smo imali 5-6 šansi. Znam da je Ljubko rekao, momci, sad mi smo imali svoje šanse, nismo iskoristili, sad oni, to su Nemci, to se nikad ne pravi, vidjet ćete sad drugo poluvreme, kako će oni, nadamo se da oni neće da iskoriste njihove šanse. Tako je bilo 2:1, sjećam se, pa jedan stativa, ja sam trebao onako, stativa, da li to onaj ton koji je bio, ide ovako i kako je, pravo ide u gol. Kako je trava bila rezana, ja ne znam, to nam je Bog pomogao. Znači, kad ide po travi i ide ovako vijuga i samo se u jednom momentu, kad treba da udari u stativu, samo se ovako odvojila i udari u vanjski deo stative. Tamo bio još igrač da se odbio, da je prazan gol i ode u aut. I onda taj zadnji, taj centaršut, Augenthaler kako je udari, ovaj ide, Panče pravi fintu, ovaj se... I onda ludnica. Koliko je trajala ta ludnica? Pa to je trajalo stalno. Trajalo je... Ja se sjećam, u to vreme ja mislim da sam bio, pored svih, najpopularniji igrač u Jugoslaviji. To je pravio i Tempo, je pravio neke ankete, ovo ono. A bez obzira, ja sam živio, dobio sam stan od Zvezde na novom naselju, Retenzija. Mislim da se Johna Kennedy ulica. Nova zgrada. Ima, kako se zove oni što su u zgradi, pa oni kao brinu o... Predsjednik kućnog savjeta stanara, da. Ja kad ostavim kola, nemam brisače, nemam retrovizore. Jednom su mi ukrali kola. Ja imam nekog BMW-a. I ja dao neki intervju za, ne znam, za žurnal i to pričam. Ja kažem, sinoć su mi ukrali kola kao... Posle 2 dana zvone mi na vrata. Ja pogledam, ne znam ljude. Otvorim vrata, oni kao Siniša kaže, izvoli. Kaže, ovo su ključevi od vaših kola. Kaže, vidjeli smo, kaže, da su mu ukrali kola, nismo znali da su tvoja. Kaže, evo, promenili smo staklo, napunili smo pun rezervoar goriva, evo vam ključevi.
Ja pogledam moja kola, vratili mi kola. Mi ništa nismo plaćali. Ja idem iz Beograda za Novi Sad, idem na naplatnu rampu, stanem, pogledam, on, vaj. Nismo plaćali ništa. Ništa. To sam počeo pričati. U zgradi, otirač onaj, ja nisam više ni stavio, onda je 1.000.000 brojeva telefona. Kad je taj, kako si rekao da zove, taj kućni savjet. Da, predsjednik kućnog savjeta. Da, on je 3 put morao da kreći sve. I onda sam platio ja zadnja 2 puta da se kreći. Jer je sve bilo od brojeva, od crtanja, od ovoga. Čitofono. Interfon. Interfon, da. Izvini, ja stalno pričam na trenire, pa to su stalno kidali. To stalno zvoni i onda pokida se. Znači, to je stalno, ja sam stalno bio u ratu s tim, a predsjednik tog kućnog savjeta, to je bio Čale od Bajage. I onda je to... I onda, ajde, jednom on plati, jednom ja, jednom on. To je stalno bilo, znači, to je bilo ludnica. Ti godinu i po dana, posle tog osvajanja, toga. Kakva su vam sećanja, recimo, na odlazak u Bari i na taj karantin? Svi pričaju o tom čuvenom karantinu, da je bilo i pobuna i svega i da ste se tu teško nosili s tim. Mi smo to napravili i to mislim da je dobro, zato što smo trebali da izađemo iz Beograda, iz Srbije, iz Jugoslavije, jer je bio veliki pritisak da odemo tamo. I bili smo tamo 7 dana. Mislim, ja koliko se sećam, ja sam bio u sobi sa Binom. On je isto dileja. Mi smo se tamo, on uzme kameru i spoje na televizor. I sad snima nas. I sad ode i kaže, tu je bila tu ovi iz Raja došli kao prave, kao izabrali su dvojicu kao najinteresantniji, kao izmišlja sve, kao Mihu i mene, kao ubacili nam kameru kao u sobu i gledaju nas 24 sata. On je to veliki brat, on je to pravio 92. godine, 91. godine. I sad mi sedimo i ono sad, kamera ali on je sakrio. I ovi ulaze, gledaju i kažu, vidi, na Raj, da direktno idemo ja i Siniša na Raj, 24 sata, kao hoće da vide ljudi, ne znaju, kao to je čudo, kao Zvezda došla, osvojila, tu je pred osvajanje, kažu da vide kao 2 najinteresantnija, izabrali nas dvojicu. I mi sad tu sedimo i Radinović pozdravlja publiku, pozdravlja, ako čuju, da pozdravlja familiju, a ovaj kamera snima. Tako da smo se dobro provodili. Bio je bazen tamo i to, klopa je bila dobra. Znam da smo gledali snimke Olimpika, to sam rekao već 100 puta. Sad vidimo, oni jaki, imaš sve od Boli, Moser, Pelé, Deschamps, Vodl. Sad ne znam, mi gledamo. I ne znam ko je pitao Ljubka, kao šefe, kaže, pa jebate, kaže, ovi su jaki, šta radimo? Kaže Ljubka, kaže, me nije problem, kaže, kad oni imaju loptu. Mi tu stanemo od zada, ne mogu ni nama govoriti. Problem je kad mi imamo loptu, mi kao krenemo nešto da, oni nam kontranapad pa nam uvale. Pa šta radimo? Pa ništa, kad imamo loptu, daj loptu njima, nek oni igraju. Taka je bila taktika. To je taktika da podcepaš licencu ovu trenersku. Ali mi smo tako igrali i samo smo tako, i pobedili smo. Znači bio je u pravu. Da smo mi nešto htjeli da se otvorimo, ono možda bi dobili 3 komade. Ovako, kaže šta? Kaže, kad mi imamo loptu, daj loptu njima, kaže, neko oni igraju. A mi stavimo tamo. Tako, to je, ja mislim da je to bilo najgore finale u istoriji Kupa šampiona. Najgore, perché nije bio šut na gol. A opet ima to nešto. Stadion moja slava San Nikola. Stadion se zove San Nikola, Bari ima crveno-bele boje. Znači, ne možeš da izgubiš. Kako je taj dan izgledao? Malo se priča recimo o tome, o toj pripremi za samu utakmicu, bukvalno taj dan, ti sad. Ko će da se seti, to je bilo mnogo dana. Utakmica kao priprema pred svaku utakmicu. Sigurno da je, mislim, razmišljam, jer ne mogu da se setim. Jer bilo je pre mnogo godina. Mogu da zamislim kakva je nervoza bila i to šta je, kako je bilo, razumeš, ali... Na terenu nije bilo nervoze, nije?
svaka utakmica, bez obzira koliko ti utakmicu odigrao, pre utakmice ti imaš nervozu. Imaš onaj neki, ne kažem strah, nego imaš tu neku ansiju, nešto dok ne počne. Kad počne utakmica, kad sudija svira, možda ti prvi minute, onda posle toga više ne razmišljaš. Više posle toga ti ne čuješ ništa ni van, nego si koncentrisan na to što treba da se radi. Tako da je to manje više, bez obzira na važnost utakmice i to, tako da je to manje više ja mislim da je tako bilo među nama. Iako smo mi znali da igramo nešto što ako budemo slučajno osvojili, da će to ostati u analima svega. Tako da i tamo smo imali isto taj motiv straordinario, to što kažeš ti, i zbog nas samih, a i zbog svih ljudi, da kažeš koliko bi sreće to donelo svim tim ljudima koji, ne mislim samo na Srbiju, nego uopšte na ex-Jugoslaviju, koliko je toga bilo i toga. Tako da je, ja mislim, najveći motiv ta motivacija što smo imali prema narodu. Jer smo mi smo prvo mislili na njih. Kako je izgledalo kad je došlo do penala? Dogovor? Penale svi smo se mi sami javili. Svi smo se sami javili. Anki Bina se javio kad sam ja rekao, ja nemoj Bina da šutira penal. I on je ovako, ali on ima, što kažu, ima muda šutirao i mi smo, taj Amoro, ko je bio? Amoros, da. On je prvi promašio penal, mi smo zvali svi 5 komada i pobedili. Utisak je bio da ste vi najsigurniji izvođač u to vreme, da vi sigurno nećete promašiti. Pa, penal to, znaš ko nije nikad promašio penal, onaj ko ga nije šutirao. Tako da je, ali ne znam šta nam je to, šta se to desilo, da smo mi, znaš, mi smo opet mlada ekipa bili to, ali je istina da smo se mi svi 5 koji smo šutirali, mi smo se svi 5 sami javili. Znači, nije niko rekao, fali jedan, aj ti, jesi ti osjećao, mi smo svi bili da šutiramo. Posle da li ćemo dati ili nećemo je to. I sigurno da taj penal prvi koji je Dika odbranio, da je to na neki način i nama malo, i ako promašimo, opet nismo izgubili, tu smo. Tako da smo išli jedan po jedan, na kraju smo svi dali golove. Moj kum Tanga, on je gledao utakmicu na televiziji, bio je neki moj poster u tempu, on je držao taj poster od zada u kolima. Kad su bili penali, je sišao da izvadi taj poster. Kaže, ne znam, ako promašiš penal, pa da mi vide poster, da mi slupaju kola, kaže, izazio sam ja tempo i ponoga kući. Tako da nije on bio toliko siguran u mene da će da dam gol. Slavlje koje je nastalo posle osvajanja Kupa šampiona, trajalo je to veče, ali trajalo i danima. Još se pamte proslava u Bariju, a potom i proslava u Beogradu i sav narod koji se okupio još na aerodromu, pa autoputem sve do Marakane. Pa to je, vidi. Sad ježim, a prošlo su 30 godina. Mislim, to su neke stvari koje nema ti para koje može to da se kupi. Ta osjećanja, to što se nama desilo. Jer mi još nismo bili svesni šta smo mi napravili. Ali što je više odmicalo vreme i u tom, posle utakmice i to, sve više koliko je to bilo važno. Bez obzira od toga, kad smo bili tamo posle utakmice u tom hotelu, kad smo se vratili u Beograd, kad smo vidjeli koliko je ljudi bilo na aerodromu, kad smo išli tim putem od aerodroma do stadiona, nije bilo nijednih kola. To je bilo ljudi ovako, ceo put, ja ne znam koliko ima od Surčina do stadiona Zvezde, koliko ima kilometara. To je bilo sve s jedne i s druge strane. Nema kola, nema ništa, mi sami, policija ispred, policija iznad, ljudi ovako pored ulice u 4-5 reda. Redova ovako, skroz do stadiona. I u stadionu puno. Puno, znači puno gore, puno dole. I onda smo izašli, znači, onda ti tek shvatiš šta si napravio. Koliko je to vredilo, značilo za narod. Znam, taj Pehar, mi nam radi Pehar, taj Pehar je bio u Svatovima, Makedoniji i kod Pačeva. Kod Bine u Kruševcu, ne znam da, kod mene u Boru, mi smo išli s Peharom. Bina je držao Pehar u Gepeku
U gepeku kako dođemo, idemo u neki lokal, on otvara gepek, uzima pehar, stavlja na stol i onda se pije tu. Panče kaže, daj mi pehar, imam svatove u Makedoniji, neke ženi se, uzmi pehar, vozi. Kad smo im vratili pehar, mogli su da ga prave ponovo, jer je sav izlupan bio. To je stalno u gepeku bio taj pehar. Onaj što je u Zvezdi, to nije original. To je promenjeno, jer su izlupali sav pehar. Ali je to bilo onda, mislim da to neko, ja mislim svi, ali dobro, ja sam bio navijač i ja sam navijač Zvezde, znači neko kao ja, koji kao klinac sanja jednog dana da igra fudbal i daj Bože da igra u klubu za kog navija i posle svega toga da osvoji nešto tako, ja mislim da nema ništa lepše od toga. Tako da ja sam posle toga mogu i da umrem. Nije me uopšte interesuje. Mogu sam, ja se zafrkam sa ovim igračima, ja sam 1991. godine mogu da ne igram više fudbal. Ja sam osvojio ono što treba da se osvoji. Pa sam nastio, pa sam osvojio još nekih 15 trofeja, ali nema veze. Ali kažem, ja sam u 1991. mogu već da ne igram više. Jer je za mene to osvojiti sa Zvezdom kup šampiona i posle toga internog klub, to ne može da se meri ni sa čim, ni sa jednim drugim trofejom, ni sada, ni u budućnosti, nikad. Apsolutno. Došao je vrlo brzo i trenutak da se popnete na svetski tron u Tokiju, spomenuli ste. Kakav vam je sećanje na Tokio i uopšte osvajanje tog trofeja? Tad je već baš se zahuktalo i u bivšoj Jugoslaviji, počeo rat i sve drugačiji doček, drugačije sve. Pa mi smo već tu imali, kako da kažem, neko saznanje naše da možemo da pobedimo sve. Ja sam imao poseban motiv za to, pošto trener kola je bio Mirko Jozić, koji je bio selektor one reprezentacije čileanske, gde sam ja trebao isto da idem, jer sam ja u toj čileanskoj reprezentaciji igrao stalno standardno, jedini iz 3. lige. Ali tu se desilo, on jedan dan nazove i kaže, slušaj, ako ti budeš potpisao ugovor za Dinamo Zagrebački, bit ćeš među 16 sigurnih putnika za Čile. Ako ne budeš potpisao, nećeš da ideš. Ja nisam potpisao i on me nije poveo. I onda su oni osvojili to svetsko prvenstvo. I sigurno, kakav sam ja, posle toga ima Boga pa se vrati posle 5-6 godina, da je on trener kola, a ja igram za Zvezdu. Koja veća motivacija ima od toga? Znači, nismo mogli da izgubimo to. Bez obzira što je deo bio isključen posle, ne znam koliko, 20 minuta, pola sata, ali 3-0 bilo glatno. Onda sam posle utakmice otišao i on me gleda, ja odem kod njega i gledam, to je samo za ono što sam trebao da imam, nisam joj poveo za svetsku prvenstvo. Sad smo 1-1 i samo se okrenem i odem. I to je bilo isto kad smo se vratili, isto je bilo slavlje, ali ne može se meri sa onim šampionskom, sa kupom šampiona. Tamo je bio trener Vladica Popović. Isto je bilo lepo, mislim lepo. To je mi možda bilo prvi put da smo bili u Japanu. Znam da smo se fuzo raju, ne možeš da spavaš, tamo su sve kreveti sa točkovima. Zbog zemljotresa i svega, pa sve se tako mice. I sad ne možeš da spavaš, ja i Tanja bili u sobi, Tanja bio onda. I on ode u WC, mrak sve. On ode u WC i jesi polako 4 ujutru, ne možeš da spavaš. Ja pola, a on kad ide, kad se vraća, on se uvijek baci na. I ja uzmem krevet, ono kako bilo na rošule i pomerim ga. I legnem i on izlazi. Samo kaže, kako je pao, kako je udario u parke dole. Tako da smo se provodili tako za frkavanje. To je na kraju. Juga dade 2 gola, Pančev 1, osvojili to. Juga je uzeo, ja mislim da je dobio i džip neki, tamo je bilo kao najbolji igrač i to sve. Tako da smo zatvorili tu priču na najbolji mogući način. I isto je bilo, kako da kažem, su nas primili, ali, kao što sam rekao, nije bilo kao kad smo osvojili po šampionu. Sljedeće sezone Zvezda je mnogo propatila. Morala je da igra po Sofiji i Segedinu, nije mogla na Marakanu u Evropi. Vi ste bili lider tog tima i Zvezda je i tada bila vrlo blizu bar finala, ako ne i odbrane trofeje.
Pa mi da smo ostali svi na okupu ili još bolje, da smo mi igrali utakmicu u Beogradu, mi bi i sljedeće godine bili u finalu. Sad ne znam da bi ga osvojili, mi bi sljedeće godine bili u finalu umjesto Sampdoria ili umjesto Barcelone, sigurno. Jer mi smo sve utakmice igrali Segedin, Sofija. Mi protiv Sampdorije, kad smo izgubili 3-1 u Sofiji, kad sam ja dao gol, 1-0 za nas. Pa znaš kad bi mi izgubili od njih, iako su oni bili dobri? Kad bi mi izgubili od njih na Marakani? Nikad. Nikad. Nema teorije. Tako da mi smo, da nije bilo tog embarga i toga, mi bi, u suštini ne bi ni prodali te igrače, ali bi mi opet imali šanse, ja sam sigurno da bi došli do finala. Sad ne znam da bi ga osvojili, ali imali smo ekipu strašnu, jer smo već znali, imali smo to samopouzdanje, to je smo već osvojili, znači, samo nam je falio to, Marakana. Jer ti na Marakani, kad dođe ono, kad krenu ti navijači, kad krene to, kad krene ta buka, kad krene to ti koji su tvoji navijači, pa niti je svejedno. Zamisli oni kad dođu da igraju. Tako da nije bilo tog embarga, da smo mogli da igramo svoju utakmicu kao što smo igrali, da smo igrali u Beogradu, mi bi opet u finalu bili, sigurno. Kako izgledao vaš igrački rastanak sa Zvezdom? Ja nisam teo da idem nigde. Ja sam bio tamo godinu i po dana, imao sam ugovor na 4 godine. Meni je bilo lepo tamo. Svi me volili. Mislim, sad razumem igrača koji, da sam ja, kako sam ja razmišljao ono vreme, ja nisam, meni je bilo lepo u Zvezdi, ja nisam teo uopšte da idem. Nego sad Cvele, da kaže, šta ćeš, kaže, da ostaneš. Prvenstvo je tako kako će biti. Ne možeš da ideš u Evropu i to izgubit ćemo cenu i to sve, treba da ideš negde van. I on me tu nagovori. Inače, ja ne bi išao iz Zvezde. Meni je bilo lepo tamo. Ja sam imao tamo sve što mi treba. Sigurno ja dolaziću u Italiji, zarađivao sam više pare i svega toga, ali ja nisam uopšte, meni u Zvezdi bilo tako. Samo verovatno je Cvele bio u pravu kad je rekao, znaš, prvenstvo, nema Evrope, liga je sad ta što je bila, nema više te velike četvorke, ideš da igraš u, šta ja znam, u neki, ne znam kako se zovu ta sela tamo. Kaže, bolje ovako. I onda sam imao tu, ja sam imao dogovoreno sa Juventusom, da idem u Juventus kod Trapatonija, poje Boškov otišao u Romu i onda me zvao i onda mislim sad bolje da idem kod nekog moga. Italija je tad bila najjača liga na svetu. Italija je tada bila, jeste. Tad su bili samo 2 ili 3 stranca i bila je sigurno najjača liga na svetu. Dobro, meni je želja bila jednog dana da igram u Italiji. Ja nisam volio ni Španiju, ni Englesku, Italija. Jer Italija uvek je bila Italija, ne znam zašto. I to mi je bila želja, tako da imao sam neki klubovi, ja iz Španije, ali kako se pojavila Italija, bez obzira Juve. Možda sam pogrešio, sam otišao u Romu, trebao sam možda idem u Juve. Ali ono klinac, Boškova sam znao od ranije, onda došao u Rim. I onda, ajde, mislim, kad ne znam jezik, ne znam ništa, da imam nekog svog čovjeka, bolje da idem u Rim. I zato sam i otišao tamo. Ali je sigurno u to vreme bila najjača liga na svetu. Najbolji igrači na svetu su dolazili tamo. Ti 90. godina, od početka 90. do kraja 90. Ti 8-9 godina su bili sigurno najjača liga na svijetu. U Italiji ste izgradili ime, stekli porodicu, postali onako da kažem i legende italijanskog fudbala. Međutim, uvek ste bili uz narod, ono što ste rekli i kada je Zvezda u pitanju, uvek ste imali podršku i tokom raspada Jugoslavije, a naročito tokom bombardovanja tadašnje SR Jugoslavije. Svi se sećamo onih golova i slavlja sa metom i sve. Možete li malo da evocirate uspomene i... Ja sam prošao 2 rata, brate. Moja kuća u Boru je prva srušena kad je taj počeo tek rat. Posle toga bombardovanje ovo posle toga, tako da... Kad prođeš sve to,
Znaš, svako od nas ima neki svoje probleme i svako od nas misli da su naši problemi veći od onog drugog. Ali kad ti brineš i ne znaš da li su tvoji roditelji živi, da li je tvoj brat živ, šta će da se desi, to su problemi. I ja sam u tih godina, ja sam jedva čekao da izađem na teren, da treniram. Ja samo u tim momentima nisam više razmišljao da li će moji roditelji budu živi, da li su mrtvi, da li će da bombarduju ili ne. Ja sam želio da taj trening traje ili utakmica da traje 24 sata. Jer ja sam tu onda i kad završi se utakmica, kad ja se vratim kući, onda je problem. Onda, sjećam se gledam CNN, kreću avioni iz avijana, onda zovem Kevu, ako dok je bilo veze, ja kažem za 5 minuta će biti bombardovanje, sakrite se. Ili onaj rat kad je bio dok su bili tamo, dok nisu se vratili, dok nisu došli do mene u Beograd. Znači, to je jedna... Ja uvijek čekam da hoću da izvučem pozitivne stvari iz onih negativnih. I uvijek ima neke pozitivne stvari. Tako kad ti prođeš sve to, ja sam u to vreme kod prvog rata osvojio sam kup šampiona, drugo, kad je bilo bombardovanje, osvojio sam prvenstvo u Italiji. Znači, kad god je bilo teško, ja sam uvijek davao 200% na terenu. Da bi na neki način kompenzovao to što se dešava tamo sa ovim mojim sportskim uspesima što se bio. Znači, uvijek sam bio super motivisan, bez obzira na probleme. Imaju ljudi koji kad imaju probleme, oni pokleknu. Ja kad imam problem ili nešto, ja borim se, znači ratujem i izlazim i dajem još više od sebe. Tako je bilo i za jedno i za drugo i kad sam bio bolestan i sve, uvijek sam dao maksimum kad si najteži, kad je najteže. Kao igrač ste na Marakanu potom dolazili još 2 puta. 2001. na čuveni susret generacije i obeležavanje 10 godina od osvajanja titule u Bariju, a potom i na meč Crvena zvezda i Lazio, gdje ste naravno bili prvotimac Lazija, ali niste igrali. Možete li da evocirate uspomene na ta 2 događaja? Normalno da. Kako ja da igram protiv Zvezde? Kako ste to? Jel ste uopšte morali da razgovarate sa trenerom ili se to podrazumevalo? Nije, ja mislim da je trener bio Mancini. Ko je bio? Trener Mancini. Ili Šveđan. Ili Eriksen, nemam pojma, ne znam. Znam da smo jedno bili s Partizanom, tu sam igrao normalno. Sa Zvezdom, to se znali, ja sam rekao da ne igram u tu utakmicu, da mogu da igram, mislim. Mogu da igram, mogu da dam neki autogol, napravim neki penal, nije problem. Tako da, to nikad nije bio problem. Nisam igrao to i sjećam se toga, to je bilo... 10 godina, od 2001. Da, to je bilo lepo. To vidim, imam i u kući one slike, to kako mnogi su ostarili. Ono kad smo osvojili, bili smo dece. I ovo to sa Zvezdom, kad sam dolazio, ali to sigurno bio lep prijem od navijača, od svega. Neću nikad ne zaboravim ovo kad sam bio u bolnici, to onda bio jedan transparent na Zvezdi pred jednu utakmicu u Evrope. Sjećam se da su mi poslali to Siniša, to su iskandirali Siniša, uvijek si bio borac, rodio si se da pobediš, tako nešto. I Siniša pobedi, bilo je skandirali se to 3-4 minuta. Tako da ja bio u bolnici, to mi poslali, znam da sam plakao kao malo dete. Vi ste nastavili da pratite Zvezdu i posle završetka igračke karijere. Imali ste prilike da podignete i pehar Kupa šampiona na Marakani još jednom. To je bilo protiv Napolija kada je Zvezda ponovo ušla u Ligu šampiona, a tadašnja generacija napravila počasni krug. Da, sjećam se to da smo nosili ja Ideja, tu je bio svi bivši igrači.
Bilo je lepo, pun stadion i sve. Koliko vam znači to što je intenzitet emocije isti? Jasno je da se to nikad neće zaboraviti, ali nekako na Marakani kao da je ponovo osvojen kup šampiona i svaki put kada se ta generacija, odnosno kada se vi pojavite, reakcija je kao da je tek juče osvojen kup šampiona. To je zvezda, to ne može da se objasni. Mislim da su ljudi željni svega toga i bez obzira što je to prošlo 30 godina. 30 godina, da. 30 godina od toga, kad se to desi, ljudi to poštuju, cene, vole i nema veće radosti od nas kad i mi posle toliko godina kad smo taj pehar nosili to, kad su se oni svi, mislim, to ti ostaje kao da si besmrtan. Jer taj rezultat ostaje i ostaće stalno. Kao što je Zvezda stalno kod mene u mom srcu i to, tako sam i ja stalno sa Zvezdom. Znači, Zvezda će uvijek da bude moja kuća. 98. godine dobili ste saigrača, ali i prijatelja za ceo život. Dala vam ga je Zvezda. Dejan Stanković iz Crvene Zvezde prešao u Lazio, a tada ste i vi potpisali za taj klub. Tu počinje vaše nerazdvojno prijateljstvo. Pa dobro, sjećam se, mi smo u isto vrijeme potpisali za Lazio. I sad mene zove team menadžer od Lazio, kaže, pošto ti pričaš srpski, kao vidi sa Stankovićem, da se dogovorite kao da dođete zajedno na pripreme. To je bilo 98. smo mi bili na svjetskom prvenstvu u Francuskoj. I ja ga zovem. To je bilo malo pre to, kad je on potpisao tek. Znači negde u aprilu, maju. Mi se još nismo toliko dobro znali. Ja zovem na telefon i javi se njegova žena Ana. Ja mu kažem, Siniša Mihajlović, možda mi daš deke. I ona njemu kaže da, i kao, u meni to kasnije prepriča, kaže mi ona, kaže, evo Siniša Mihajlovića. I ja kažem kao, ma da, to neko zajebao. I da kaže, ja u slušalicu sedim, ja kažem da, i ti kažeš Siniša Mihajlović ovdje. Kako si ti rekao Siniša Mihajlović? I ja se digo na noge i stojim ovako umirno. Kaže, kako on. Tako da, on je imao, onaj kad je došao, ja sam pušio. A on je isto pušio. Ali on to nije nikom pokazivao. I sad sedimo u sobi, ležimo onako i ja pušim cigaretu. Ja vidim on sve nešto radi ovako, mislim što ja znam, ne znamo se još dobro. Posle 10 dana on me pita, mogu ja zapaliti cigaretu? Ja kažem, pa puši ti, zapali onda šta. I on je 10 dana, to samo da vam kaže, kakav je on respekt imao prema meni, kakav respekt ima prema meni. To on je 10 dana nije htio da zapali cigaretu ili nije imao hrabrosti da me pita, se još nismo znali dobro. A ja sam pušao, mogu da me pita, ali kakav je, u smislu kakav je on čovjek, kako je odgojen. To se posle toga smo bili u Laziju zajedno, stalno cineri i ovo ono. On je krstio jednog moje dete, ja sam krstio njegovu decu. Mislim, kao, kako da kažem, kao moj mlađi brat. On je jedan od familije moje. Njegova deca, njegova žena. Mislim, glupo je da pričam o tome, jer on je za mene kao moj brat. Znači, ja imam mog brata, imam Tangu i imam Dekija. To su njih trojice. A ovo drugo je sve ovako. Dejan je učio od vas kao igrač, naravno stasavao uz vas kao čovjek. Kada je došao trenutak da postane trener i to Zvezde, vi ste odlično znali i taj pritisak koji Zvezda nosi, pogotovo za trenera. Jeste pričali, jeste razgovarali, šta ste mu rekli? Ne, zvao me onda me pita da kaže. Ja mu kažem da Zvezda ne može da se odbije. Znači, ne može ništa bolje od toga da on je radio kao pomoćni trener. Ja sam ga isto zvao, ne znam gde sam bio, da dođe, da bude. Ako hoćeš da radiš taj posao, dođi, budi sad godinu dana kod mene kao pomoćni trener, vidi šta se, kako se radi, ovo ono. Samo što on u tom momentu isto nije imao ideje jasne. Hoće da bude u fudbalu, hoće da bude u UEFA, hoće vam, hoće ta. Dok nije na kraju odlučio. Došla ta ponuda, kažem, normalno, treba da odeš.
Treba da odeš, jer Zvezda ne može da odbiješ Zvezdu. Odeš tamo, nema šta da izgubiš. Znaš da imaš, ti si navijač Zvezde i to imaš veću obavezu od svega toga. Vidi tamo priče kako šta. Zvezda je do tog, Milović je bio trener, napravio je dobro, znači ti ćeš tamo prvenstvo da osvojiš. Manje više treba da vidiš tamo može u Evropi i to sve, ali nema ti bolje škole od toga. I imaš veći prijatelj, jer ja kažem, ja sam bio trener reprezentacije Srbije. Znam kako je to. I ne bi se nikad više vratio u reprezentaciju. A ti si trener Zvezde, to je još gore. Tako da moraš da... Ali to ti je škola. Ako to prođeš, to onda možeš, kad prođeš Zvezdu, onda možeš da treniraš gde hoćeš. Ali vidim da mu dobro ide, mislim. Malo je nervozan na klupi to, ali to će doći s vremenom. Jel ga savjetujete? Mislim, ne mislim stručno, nego da. Pričamo o fudbalu, o svemu i toga. Neki put me pita za savjet, neki put kad ja vidim nešto mu kažem šta, kako. Mislim, normalno, kao što sam ja imao, pitao nekog od Mancine i to, tako i on. Tako da kažem mu ako nešto nije, ako vidim ja nešto da nije ili ne treba napravi grešku, ali vidim da dobro ide i dobro je, tako da mi je drago. Drago mi je. Ne znam da se to zna u Srbiji, ali predložio sam ga i Ferreru u Sampdori da dođe. Ferrero je trebao da ga uzme, ali na kraju nije tela Zvezda da ga pusti. Imate li možda poruku za navijače kad je Dejan u pitanju, vi ga znate bolje nego svi, šta je ono što je tek pred njim, šta sve još može da da Zvezdi? Deki je jedan od njih, kao što sam ja jedan od njih, znači navijač Zvezde i tome. Prema tome, neki put može da bude i mnogo više impulsije od onoga što treba, zato što emocije idu iz njega. Jer mogu da zamislim, i ako Zvezda ne ide loše, budu sigurno da je on prvi taj koji pati zbog toga. Jer znam koliko voli Zvezdu i koliko voli igrača svoji, koliko voli navijača. Ali mislim da to i navijači znaju. Jer on svaki put kad to ima, on to naglašava i pokazuje to da je to tako. Tako da, mislim, to je tako kad ti igraš ili treniraš klub koji ti voliš, onda imaš tu neku duplu obavezu, moralnu. Znaš, treniraš ovdje u Bolonji, postaneš ti, ali nije to to. Ide dobro, ide loše, nađemo neki drugi klub. Kad si u klubu kom ti navijaš, onda ti radiš sve. Ja sam imao taj osjećaj kad sam vodio reprezentaciju Srbije, to da. Jer to je tvoja zemlja, ti to voliš, znači ti bih hteo s tim da napraviš sve, da dovedeš u red, da ovo, da ono. Samo što u Srbiji ima malo tih ljudi koji bi hteli nešto menjaju, a mnogo tih kojima ide tako dobro kako i neće to da ulazi. To sam ja shvatio, zato sam i otišao. U Zvezdi je to manje više kao u Srbiji. Samo tamo treba da se vidi šta i kako, ali sigurno to sam već rekao, da je moja želja jednog dana da budem trener Zvezde. Mislim, tu bi trebao da to mi je jedna od... Ja sam skoro na svu sreću, skoro sve svoje želje ispunio, ali sigurno da je da budem trener Zvezde i da osvojim nešto sa Zvezdom, da bi tu zatvorili to sve, ali jednog dana, nek bude Deki tamo još 10 godina, pa onda posle toga doćem ja. Pomagali ste Zvezdu uvek i savjetima i preporukama tokom godina. Bilo je baš teških trenutaka za klub. Sada se klub vraća na evropsku scenu. Postoje evo već petu godinu i standardno. Te 2 godine je upravo Dejan Stanković Zvezdu uveo u evropski krem, odnosno u evropsko društvo. Kako gledate generalno na situaciju u Zvezdi, u klubu? Kakav je vaš stav? Pa, Zvezda je, kako da kažem, kad ti pričaš, kako da kažem, svi mi u ex-Jugoslaviji, u Srbiji znamo šta je Zvezda. Ali kad si ti negde vani u inostranstvu pa kažeš Zvezda, pričaš o Zvezda, onda tek vidiš koliko je Zvezda veliki klub. Koliko Zvezda ima veliko poštovanje ili u Italiji ili bilo gde u Evropi i svijetu. Zbog svega onoga što je napravila. Tako da Zvezda spada među, bez obzira sad što i jeste, imamo 5 godina koji su rezultati u Evropi i to sve, ali nije kao Zvezda ono kad smo mi bili. Ali kad ti kažeš Crvena Zvezda, svi znaju šta je Crvena Zvezda. Ko je Crvena, znači to je
ostaje po svemu jedan od najboljih, od najvećih klubova u Evropi. Po tradiciji, po onom što je napravila, što je osvojila, koje igrače imala i sve to. Znači, to je velika tradicija. Tako da ima veliko poštovanje. Možda ima više poštovanja vani nego u Srbiji. Jer mi smo taki ljudi. Nas možda više cene u inostranstvu nego kući. Meni se tako neki put desilo, pa zato to kažem. Možda to nije tako. Ali meni je takav osjećaj. Tako da vidim da polako da ima sve manje gubitaka. Znaš, kad ti igraš svake godine u Evropi, to onda polako to, iako treba da se ulaže u igrače i to sve. Rekao sam da treba da stavi isto mlađe igrače, da klub živi od toga. To su pravili u Italiji grešku isto, što su uzimali. Kad sam ja bio u Italiji, onda su se znali ko su stranci, dva stranca i to znači moraju da prave razliku. Ako ne. Sad, to je bilo u 2000. godine, počeli da uzimaju sve. Uzimaju, dođe ovaj, dođe onaj i zapostave decu iz kluba. I uzimaju mjesto tome, ali bar da prave razliku, nego ne prave razliku. Zvezda je taj klub koji može sebi da dozvoli to da radi sa mladima, da ubacuje, da iz tog omladinskog pogona. Bez obzira što je Zvezda, danas svi klubovi, retko koji ima klub, ako nisi Arap ili ako nisi Rus, da ima da ti da pare. Svi klubovi ovde idu da probaju da uzimaju te mlade iz talente igrače i da ih stavljaju da igraju. To se vidi i u Španiji, u Nemačkoj. Tako da treba i to, treba klub od toga da živi. I tebi je satisfakcija kad vidiš nekog svog igrača. Ja sam, ne znam, prošle godine, ja sam u 3 godine 22 igrača debitovali se ovdje u Bolonji. Ima najmlađi igrač koji je debitovao u istoriji fudbala. Imao je 15 godina i 280 dana. Njega sam stavio, debitovao je to. I to je, kako da kažem, oni su sad prodali Tom Jasua za 25 miliona u Arsenal. A kupili su ga za 5, 6. Mogli su da prodaju još, samo što sam ja rekao, ako prodaju još, onda ja idem, neću više da ostajem. To je neka zadovoljstvo tebi kao trener, kad ti nekog klinca staviš da igra i danas sutra on postao kao Donnarumma, Gigio Donnarumma, kog sam sa 16 godina. Znači, svi pričaju, to je meni čast i zadovoljstvo, njemu je čast i zadovoljstvo, ali to onda i klubu je isto, jer ti radiš za klub. Znači, ja, kao što Deki radi za Zvezdu, ja radim za Bolonju. Znači, ako taj Tom Jasu koji je došao, kupili su ga za 6 miliona i prodali ga za 25 miliona, zaradio je 19 miliona. U Srbiji to isto može da se desi tako, manje su cene i to, ali može isto. Znači, treba da bude, ali trebaš da imaš podršku od kluba, da znaš koji je tvoj cilj. Moj cilj je da se spase, moj cilj je da idemo u Evropu, moj cilj je da osvojim prvenstvo. I po tome onda da praviš ekipu i da ubacuješ da bi stigao do cilja. Evo, zove me Dejan, da mu se javi. Da, zove. Kaže da me nema, nisam ništa napravio. Halo, mister. Kaže nema, nije. Nismo, nije Miha došao. Pa nije se pojavio, mi smo došli ovde i u onaj njihov trening centar i Miha rekao kao da zaboravio, otišao, poručio po nekom. Ozbiljno. Šalim se, mister, evo ga Miha pored mene, on mi je rekao da vam to kažem. Evo, pustio sam vas na speakerfon. Šta je? Šta se bojiš? Šta ti proveravaš? Šta proveravaš? Pa nije još prošlo, još traje. Evo, ti si mi rekao, bit će pol sata, već smo izgubili sat vremena. Ja treba kući da idem za Rim. Miljane. Evo, završavamo. Upravo. Ajde, ljubim te puno, čalac. Ok, bate. Ajde, čujemo se. Ćao.
Rekli ste da biste voljeli da budete trener Crvene zvezde kroz 10 godina. Gde vidite Zvezdu za 10 godina? Gde bi volio da bude Zvezda za 10 godina? Pa sigurno da ja sam uvijek optimista, znači prema sebi i prema drugima. Znači, želio bih da Zvezda bude što bolje. Znači, da bude u tih 10 godina, da bude stalno u Evropi, da osvaja 10 puta, da osvoji prvenstvo. Pa onda kad ja dođem da osvoji prvenstvo i da osvoji nešto u Evropi. Da idemo opet na bolje. Znaš, kad uvijek ima neko, staviš neki sebi neki cilj objektiv, onda dođe do toga objektiva cilja, onda se stavi neki drugi. Znači, u tih 10 godina, manje više, da je stalno u Evropi i da osvoje prvenstvo. I onda kad dođem ja, osvoji prvenstvo, normalno, ali da osvoji nešto u Evropi. Znači, da bi osvojim sa Zvezdom kao igrač i kao trener, onda bi to bilo još bolje. Sjajan način da završimo ovu emisiju. Hvala vam puno, gospodine Mihajloviću, na izdvojenom vremenu. Hvala vama, pozdravite sve. Pozdravite Džaju. Džaja me zvao, išao je za Korziku, ali sam imao trening, zvao me, ostavio mi telefon, prolazio kroz Bolonju, ali ja sam završio trening, pa ga zvao, on već bio tamo. Tako da možda, kad se bude vraćao, ne znam da li ćemo da se vidimo. A vratio se, mislim. A vratio se? Da. Pozdravite mi sve tamo i naravno i navijače Crvene zvezde. Da im opet iskoristim priliku, iako sam to rekao već više puta, ali nikad to nije mnogo, da im se zahvalim isto na podršci, na svemu onome u vreme kad sam ja imao taj problem sa leukemijom, da su oni uvijek bili blizu mene i sigurno to neću nikada im zaboraviti. I svi ti ljudi u Srbiji i ex-Jugoslaviji koji su mi, kako da kažem, dali do znanja koliko me voli, koliko me poštuje. Nisam ja mislio da će to biti tako, ali posle toga kad dođeš u tu situaciju, onda to je jedna, kako da kažem, lepa satisfakcija, kako se kaže. Ja sam uvijek bio jedan, sad nema veze sa Zvezdom, govorim ovako, koji deli. Ili ga voliš ili ga mrziš. To je tako bilo u Srbiji, tako u Italiji. Tad moment kad sam se ja razbolio, ja sam sve skupio. Nije bilo više niko ko me mrzi. Svi su me volili, da kažem. Znači, ali i to mi je mnogo godilo, prijelo i davalo mi veliku snagu u onoj moje bolesti. Od političara, od mojih prijatelja, od ljudi koje ja nikad nisam znao i to koji su slali poruke, slali uopšte u Srbiji, u Italiji, od navijača, od svih navijača, gdje god se bi igrala Bolonja, tu je bio transparent, tu su svi bili i to sve. Tako da je to jedan, kako da kažem, nisam se nadao da ljudi me toliko vole, verovatno i zbog tog mog načina kako sam ja tu bolest, kako sam se ja suprotstavio sa tom bolesti. Nisam se stidio, uvijek sam više mrtav nego živ, ali sam išao na stadion da pokažem da ovo da... Tako da me to mnogo pogodilo, mnogo mi je bilo drago. To sam počeo od navijača Zvezda koji si sigurno na prvom mjestu od svih ovih ostalih, ja sve cenim, ali navijači Zvezde su na prvom mjestu i kad su to pokazali, taj transparent, kad su to pevali, to imam snimljeno na telefonu i to držim. Tako kad sam malo onako nostalgičan, onda pustim to onako i slušam. Gospodine Mihajloviću, hvala vam na izdvojenom vremenu i sjajnom intervjuu. Siguran sam da su mnogi zvezdaši većinu ovih stvari čuli prvi put i da će uživati gledajući ovu emisiju. Dragi zvezdaši, vama hvala na izdvojenom vremenu i što ste pratili još jedno izdanje emisije Legende Marakane. Sigurni smo da posle onoga što ste vidjeli u ovom intervjuu i sam intervju će postati legendaran. Prijatno.